Psalam 80. Radujte se Bogu, pomoćniku našem. Kličite Bogu Jakovljevom. Uzmite psalam i dajte timpan, psaltir umilni sa gitarom. Zatrubite u novomesečje trubom, u blagoznameniti dan praznika našeg. Jer je zapovest Izraelju i sud je Boga Jakovljevog. Svedočanstvo u Josifu postavio ga je kada izađe iz zemlje Egipta. Jezik koji nije znao, čuo je. Oslobodio je leđa njegova od bremena, ruke njegove koje služahu u koševima. U žalosti si me prizvao, veli Gospod, i izbavih te. Uslišao sam te u skrivenosti bure, isprobah te na vodi sporenja. Slušaj, narode moj, i svedočit ću ti. Izraelju, ako me poslušaš, neće biti kod tebe Boga skorašnjeg, niti ćeš se klanjati Bogu tuđemu. Jer sam ja, Gospod Bog tvoj, koji te je izveo iz zemlje Egipta. Raširi usta tvoja i ispunit ću ih. I ne posluša narod moj glas moj, i Jakov ne obrati meni pažnju. I otpustih ih po namerama srdaca njihovih, hodit će u namerama svojim. Da je narod moj poslušao mene, da je Izrael hodio putevima mojim, doništavila bih neprijatelje njihove ponizio i na tlačitelje njihove stavio bih ruku moju. Neprijatelji Gospodnji laskaše mu i bit će vreme njihovo, Izraeljevo, do veka. I nahrani ih od brašna pšeničnog i od stene medom nasiti ih.